Pa juče smo gostovali Moku Topličanin 97 iz Prokuplja. Da kažem, bilo je to lepo uvertira, pogotovo da kažem u drugom setu gde smo lagano dobili 25-7, znači ponovili smo jednu igru koju smo ponovili u kupu, znači protiv topličkih vitezova. Ono što je bitno, dobili smo utakmicu 3-1, atmosfera je odlična pred, znači ovu, da kažem, kup utakmicu sa superligašom Radničkim iz Kragujevca. Radnički iz Kragujevca je, kako sami znate, videli ste, u četvrtak su dobili Partizan 3-0, znači trenutno je nam, da kažem, iskusna ekipa koja je dva puta osvojila Kup Srbije, znači ovo takmičenje, bila je prvak države, imaju tako dobru je tradiciju, tako da se nadam da ćemo da pružimo jedan dostojan otpor i da će biti jedna, da kažem, lepa utakmica sutra od 18 časova. Utakmica će biti za uživanje, ali će nam i omogućiti da vidimo gde je naš tim u odnosu na te najjače, je li tako? Pa, tako bi bilo, međutim, mi imamo jedan problem, to je što naših većina igrača radi u Tigru Tigersu, radi smenski, tako da fali, da kažem, fale ta uigranost možda i trening više, što bi rekli mi treneri, ali se nadam da, pošto mi tradicionalno izgleda igramo odlično kup utakmice, da ćemo sutra da odigramo jednu od boljih naših utakmica. Vi ste malo pojačali ekipu, doveli neke igrače sa strane. Pa imamo Stanka Načevskog, to je primača koji igra i prošle godine kod nas, znači on je, da kažem, uveo oko Niš u Superligu i dobili smo na pozajmicu jednog mladog dečka 96. godište, igra isto na mestu korektora Andriju Mašulovića, isto iz oko Niša, tako znači dali su ga na pozajmicu ove godine, da i on stasa, da i mi jednostavno najveći je problem to što dosta puta idemo na utakmicu nekompletni zbog obaveza na poslu, tako da bi popunili taj igrački kadar. Dobro, ja se nadam da će sutra u Tigru Tigersu imati razumevanja i da ćemo sutra imati kompletan tim. Da, sutra smo kompletni, mislim i smene su nam se poklopile onako kako treba, tako da sutra ćemo kompletni da budemo. Utakmica počinje? Počinje sutra u 18 časova, znači pozivam navijače i ljubitelje odbojke da dođu što u većem broju, da nas bodri i da kažem, ajde barem da pokušamo da otkinemo jedan set. Ovo nije uobičajena utakmica, ovo je utakmica koja prevazilazi, da tako kažem, neke naše kriterijume i naše mogućnosti, tako da treba doći, videti jedan takav meč, ali treba doći i pomoći našim odbojkašima, jer to je kao kad bi recimo Radnički sutra trebalo da igra sa Crvenom zvezdom. Pa, tako nekako bi bilo. Dobro, ja vam želim da Crvenu zvezdu pod navodnicama sutra namučite, pa... I ja se nadam da ćemo... Možemo makar sede im uzmemo. Pa, vidit ćemo, potrudit ćemo se. Neka je sa srećom i poziv ljubiteljima sporta, ne samo odbojke, da sutra napunimo haluke i navijamo za naše odbojkaše. Neka je sa srećom još jednom. Hvala.